Dobro jutro, poštovani gledalci iz gradske uprave Pirot. Pre nekoliko dana održana je konstitutivna sednica novog saziva gradskog parlamenta na kojoj je za zamenika gradonačelnika imenovan Miloš Colić. Njemu je juče prvi radni dan bio na novoj funkciji i on je gost jutarnjeg programa. Miloše, dobro jutro, hvala vam na vremenu. I eto, juče ste počeli sa radom na novoj funkciji, bili ste i na terenu. Odgovoran posao je pred vama. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Da, ali posao, kao svaki posao, traži odgovornost i posvećenost. Ja se zaista nadam da ću opravdati očekivanja koja pre svega gradonačelnik ima od mene kao njegovog zamenika, a sa druge strane i građani koji su na izborima podržali listu na kojoj smo. Što se tiče tog početka, da, juče smo se uverili da se radovi nesmetano odvijaju u selu Vlasi, ljudi su zadovoljni, to je naš odgovor na potrebe pre svega meštana, ali sa druge strane i ulaganje u turističku infrastrukturu koja je za nas veoma važna. Dugo ste u politici, ali ovo je, pretpostavljam, jedan potpuno novi izazov za vas. Jeste, ja sam u skupštinskim klupama već 12 godina, sada u nekoj drugoj formi dolazim ovde. Opet kažem, bez obzira koliko da je iskustvo veliko, ovo je ipak sasvim drugačiji posao koji traži drugačiji pristup, poprilično je dinamičniji i opet kažem, trudit ću se da se prikažem pre svega ja kao neko ko je posvećeno radio svoj posao i posao koji je dao neke rezultate. Kakva su prva iskustva, eto, posle prvog radnog dana na novoj funkciji? Evo, već od jutros mogao sam i ja ovde i sa kolegom da se uverimo da je itekako dinamično da posao ide. Jeste. Pre svega, moj zaključak za ovaj jedan dan da ja u stvari jesam deo jednog velikog i uspešnog tima koji već godinama radi i u odnosu na taj tim ja pravim svoje kratkoročne i dugoročne planove. I ti kratko, mislim, tako sam radio i na poslovima kojima sam se i do sada bavio, jer samo vremenski zacrtani planovi i rezultati zapravo mogu da budu merljivi. Što se mene tiče, ti kratkoročni planovi jesu vezani za moje nastojanje da se što pre uglavim, da što bolje razumem funkcionisanje grada, što kroz izvršne, skupštinske, upravne poslove. Sa druge strane, kratkoročni ciljevi i celokupnog tima koji imamo jesu vezani za suzbijanje posledica pandemije, pre svega ovih zdravstvenih, a kasnije i eventualnih ekonomskih posledica koje su moguće. I naravno, vezano za pandemiju, jedan od kratkoročnih ciljeva jeste i nesmetan polazak dece u školu, jer smatramo da mi ukoliko se vraćamo u normalu, da je društvena oblast koja zahteva da se prva vrati u normalu i koja je imala ogromne posledice zbog pandemijske situacije jeste obrazovanje i nesmetan polazak dece u školu jeste jedan od poslova koji treba da budu uspešno završeni u narednom periodu. Svi se nadamo da ćemo se što pre, što se kaže, vratiti onom normalnom načinu života, ali to pre svega zavisi od svih nas između ostalog. Pomenuli ste malo čas građane i da ćete raditi u interesu građana. Hoće li to biti osnovna ideja i putanja vodilja kojom ćete se voditi u svom radu? Jeste. Što se tiče ideje i putanja, mi smo to zacrtali još u političkoj kampanji. Lista koju smo predstavljali predstavlja pre svega jednu težnju za novim Pirotom, znači taj novi Pirot koji je počeo da se gradi pre nekih 15 godina od kada mi počinjemo da ličimo na jedan moderan evropski grad, pre svega zahteva razvoju infrastrukturi, dakle taj novi Pirot treba da dobije novu autobusku stanicu, treba da dobije novu bolnicu, novu hitnu pomoć, kupališni kompleks, fabriku za prečišćavanje vode, međutim taj novi Pirot treba posle pandemije i da povrati sve programe u kulturi koji smo imali, taj novi Pirot treba da zacrtane standarde u socijalnoj politici održi, zašto da ne i da ih poboljša domaćinskim planiranjem i izvršenjem budžeta. Taj novi Pirot treba da u privredi iskoristi činjenicu da smo na autoputu, da smo između dva aerodroma, da podstičemo preduzetništvo, da podstičemo malu i srednju privredu, a sa druge strane da stvaramo uslove preko slobodne zone, preko industrijske zone, da veliki sistemi sa svojim kooperantima prepoznaju Pirot kao dobro mesto za njihovo ulaganje. Taj novi Pirot se neće roditi sutra i neće se roditi zbog toga što sam ja sad ovo rekao. On je počeo da se stvara davno. Ovo što sam sad rekao može da bude jedna razvojna politika za 10 godina, a mi ćemo pokušati da to u četvorogodišnjem mandatu zaista i uradimo.
Koliko je za taj novi Pirot, kako kažete, važno da saradnja sa državom bude i dalje na istom nivou ili još bolja kao što je to bilo do sada, o tome ste govorili i juče? Ona je presudna. Taj novi Pirot pre svega se opredelio odavno za političku stabilnost. Taj novi Pirot se opredelio za jedno jedinstvo. Mi, da bi dostigli ove rezultate koje sam pomenuo, mi moramo pre svega da verujemo u to. A vera u to zapravo predstavlja da svako od nas da pomali doprinos, a najviše saradnja sa državom. Mi smo saradnju sa državom i u proteklom periodu imamo dobru. Pirot sam ne može da se razvija, Pirot je deo Srbije i Srbije ulaže u Pirot i ja sam zbog toga veoma srećan, nadam se da će ta saradnja biti još bolja. Ovo što sam sada nabrojao samo je deo velikog spiska stvari koje imamo pred nama da uradimo i siguran sam da to nećemo moći bez pomoći države. Naravno i uz pomoć drugih sredstava, prekogranične saradnje, stranih donatora, ali pre svega saradnja sa državom koja će doneti dobrobit u narednom periodu. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala vama. Dakle, čuli ste kakvi su planovi novog zamenika gradonačelnika Pirota i generalno gradske uprave za naredne 4 godine. Ono što se očekuje ovih dana jeste da gradonačelnik imenuje svoje pomoćnike. Ono što je sigurno za sada da će ih umesto dosadašnjih 5 biti 3, to je po novom zakonu od prošle godine. Dakle, gradonačelnik Pirota imaće 3 pomoćnika. Ko će oni biti, saznaćemo ovih dana. Studio.